Arku Jiu-Jitsu tim, Srđan Tijanić i ja radimo tehniku iz polugarda, iz skull garda, arm drag i odlazak na leđe. Jako dobra tehnika, ide ovako. Srđan se nalazi u polugardu, sviš možeš smanjiti malo muziku. Kad mi se Srđan nađe u polugardu, šta ja radim? Ja se nađem u ovoj situaciji odavde, kontrolišem kragnu i sad iz ove varijante šta radim? Ležim, sve vreme Srđan hoće da me spusti s moje oba ramena, znači da ležim odavde flat, ja moram da se odbranim od toga da bi bio okrenut sa jedne strane, to je jednim bokom ka njemu. Šta radim? Iz ove varijante, ako krene cross face, rukom prema moje glavi, bukom blokiram ruku. S druge strane, da ne bi, ako uradi sprawl, izaći će mi iz polugarda, znači sprawl ako uradi, ja znači moram da blokiram, uradi sprawl, otvorit će mi polugard. Znači još jedno. Znači imam kontrolu ovde, u ovom slučaju kontrolišem kimono, to je nogavicu, da ne bi to uradio. Šta radim sad u ovaj slučaj? Bukvalno krećem odavde, pritiskam maksimalno odavde, kolenom vršim veliki pritisak na njegove grudi i sve vreme vučem ka kragnu ka njemu. Čim to radim, on osjeća pritisak i kad mi gura ruku, ovom rukom lagano prelazim, hvatam njegov rukav ovde. Šta radim? Automatski kad uhvatim rukav idem, bukvalno nogu ispružim i radim arm drag i dolazim ovde. Kad dođem u ovu situaciju ovde, gledaj šta radim? Imam odmah okretanje na leđa, međutim sad radim ovaj slučaj. Držim kuk, izađem na stranu, gledaj kad izađem, povučem ga ka sebi i dođem na leđa. I odavde već idemo na davljenje. Ajmo još jednom. Ovo ga odavde. Znači nalazim se u polugardu, kontrola kragne, kontrola nogavice. Vršim pritisak, čim vršim pritisak, on spušta mi nogu nadole, hvatam ovo njegov rukav i odavde, bukvalno gledam, povučem i dođem ovde. Imam već jedan huk, zaglavim odmah, stavim ruku, zatvorim na huk, izađem i povučem ga lagano ka sebi i dođem u back control. Odavde, znači idemo klasičnu varijantu gušenja. Idemo još jednom samo, pušem odavde. Polugard situacija, kontrola kragne, kontrola nogavice. Moje noge ide skroz na njegove grudi, vrši pritisak. Čim on vrši pritisak levom rukom, uhvatam i povučem ga ka sebi. Držim sve vreme ruka na kuku, izađem na stranu, povučem ga ka sebi i imam back mount control. Arm drag iz skull garda, trenirajte brazilski jiu-jitsu, uživajte. Vale tudo.